Gospodine Milićeviću, koristit ću vreme ovlašćenog predstavnika. Dame i gospodo narodni poslanici, imajući u vidu ovu današnju raspravu o pojedinostima, moram da kažem nešto što se dogodilo u ponedeljak, a to je kada je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić bio u bilateralnoj poseti francuskom predsedniku Makronu, gde je Makron jasno stavio do znanja srpskom predsedniku kako 2025. godina nije godina u kojoj će Srbija ući u Evropsku uniju, kako treba prvo da se Evropska unija reformiše, da radi na sebi, da reši svoje probleme i da ne planiraju nikakvo proširenje. Imajući u vidu budžet koji je od 2021. nacrt budžeta od 2021. do 2027. Komesar za budžet Evropske unije Ettinger je rekao kako u novom nacrtu budžeta nije predviđen ni jedan jedini evro za proširenje. Republika Srbija treba da izvuče pouke iz najnovijeg izlaganja gospodina Makrona i onoga što čujemo od evropskih komesara, i to može da bude lekovito za naš zakonodavni proces. Da više nemamo predloge zakona čiji je samo cilj da nam što više pravo bude harmonizovano sa pravom Evropske unije, nego da gledamo da imamo zakone koji su potrebni građanima Srbije, pogotovo kad je tema tako važna kao što je zdravstvo. Dakle, ne da obrazlažemo zakonske predloge tako što će nam otvoriti neko poglavlje, zatvoriti poglavlje, pomoći ne znam čemu ili svideti se ne znam kome, već isključivo za dobrobit građana Srbije. I treba da se povede računa o tome. Dakle, u sledećih, vjerojatno ni 100 ni 200 godina neće Srbija ući u Evropsku uniju. Ali zato moram da podsjetim na jednu izjavu gospodina ministra zdravlja, koji je prilikom objave da je Srbija primljena u Eurotransplant, jednoglasno, rekao slavodobitno kako to znači da će srpsko zdravstvo prvo ući u Evropsku uniju. Dakle, Srbija kad bude jednog dana za 200 godina postala član Evropske unije, tamo će nas čekati gospodin Lončar i srpsko zdravstvo. Bilo je nekih nejasnoća u vezi stava naše partije vezano za transplantaciju organa. Mi, naravno, nismo protiv transplantacije. Niko normalan, mislim da ne može da bude protiv transplantacije. Ali pretpostavljena saglasnost narušava ljudska prava. I bez pretpostavljene saglasnosti treba da se pristupa ovoj temi s oprezom, a kamoli sa ovako represivnom merom. Dakle, postavlja se pitanje ko je vlasnik ljudskog tela. Da li je moguće da čovek nije vlasnik sopstvenog tela? Dakle, treba da podnese izjavu da neće, pa da overi, pa da to plati, pa dok mu stigne rešenje od nadležnog organa uprave koji će da vodi tu evidenciju. I šta ako ga odbiju nekog ko se odluči na takav korak? Šta se onda dešava? Hoće mi imati upravne postupke i upravne sporove vezano za to da neko ne želi da da svoj organ državi. Rešenje zakonsko novo je veoma nakaradno. Čuli smo ovde od predstavnika vladajuće većine kako nije problem u pretpostavljanju saglasnosti i da postojeće zakonsko rešenje i ovo novo da je ishod isti. Pa ako je ishod isti, zašto onda menjamo zakon? Ako je dobar sadašnji naš zakon, jednostavno treba raditi na podizanju svesti građana Srbije za doniranjem organa, a ne uzimati takvu obavezu i stavljati građanima to na teret. Šta je onda sledeće? Ako
ljudi nisu vlasnici sopstvenih organa, kako oni mogu da budu vlasnici bilo čega? Ako se 126 tamo nekih poslanika odluče da to više nije tako. Postoji veliki problem u Srbiji vezano za ovu temu, budući da je naše zdravstvo zaista veoma loše u poslednjih 18 godina. Naš narod ima jako malo poverenja u naše zdravstvene ustanove, a kako i ne bi kad smo imali situaciju da ministar zdravlja svoje zdravstvene probleme rešava u inostranstvu, ne želi da se operiše u Srbiji. Kako posle neki običan građanin Srbije, koji naravno nema novca da priušti operaciju u bilo kojoj stranoj zemlji, može da ima poverenja u srpske lekare, u srpske hirurge, ako vidi ministra zdravlja da ne želi da uopšte se operiše u srpskoj bolnici? Tema je zaista osetljiva, a trebalo bi malo da pogledamo i šta kaže stručna javnost u nekim drugim državama koje su imali veoma opširnu raspravu oko uvođenja pretpostavljene saglasnosti. Na primer, Simon Bramhall, konsultant za transplantaciju jetre u bolnici Kraljice Elizabete u Nottinghamu, kaže, postoji uverenje u delu lekarske profesije da bi uvođenje pretpostavljene saglasnosti moglo da nanese štetu u odnosu poverenja između lekara koji brinu o pacijentima na kraju života i njihovih porodica. Kako će porodica nekog teško bolog čoveka da ima poverenje u lekara, ako može da ima sumnju, opravdanu, da lekar neće dati sve od sebe da spase ili produži život članu porodice, ako bude njega video kao negde jeftin izvor ljudskih organa? A da ne pričamo o tome koliko i šta može sve da bude povezano za kriminal, kada, na primer, jednom vidimo da ti organi mogu da se prodaju i da se na njima zaradi negde u zapadnoj Evropi. Šta će nemoralni i korumpirani ljudi da rade ukoliko im se ostaje ta mogućnost? Govorim ljudi u srpskom zdravstvu, ne generalizujem. Ili, šta ako se desi, što je vrlo moguće, ne bi mi ništa iznenadilo, da to vidimo mi kao našu izvoznu šansu na ovom putu prema Evropskoj uniji. Ako mi budemo mogli više da dobijemo tapšanja po ramenu i otvaranja poglavlja, ako mi stavimo naše organe na raspolaganje nekome u Nemačkoj ili u Holandiji ili u Belgiji ili bilo gde u Evropi. Ne mogu da verujem da se o tome ne razmišlja. A s druge strane, ono što je najveći problem, jeste da bi se uvela neka tako represivna mera kao što je pretpostavljena saglasnost i da bi se ljudi sa tim složili, treba da bude zaista široko poverenje građana Srbije u efikasnost, u humanost, u profesionalnost zdravstvenih ustanova, da bi mogli ljudi da veruju da zaista neće biti takvih zloupotreba. Da li je takva situacija u Srbiji? Ja mislim, kad bi mi hteli da ostvarimo da građani Srbije imaju poverenje, da bismo mi trebali na mesto ministra zdravlja da stavimo nekog čoveka od integriteta, stručnjaka u svojoj profesiji, koji ima reputaciju kao uspešan stručnjak, a ne neko koji ima reputaciju kao mesar i prate priče kakve ga već prate. Ja zaista mislim da je problem, možda je gospodin Lončar najbolji doktor na svetu. Kolega, molim vas samo da se biranim rečima obraćate ministru. Ja se veoma biranim rečima obraćam gospodinu Milićeviću. Molim vas, dopustite mi samo da završim. Izvolite. Dakle, možda je doktor Lončar najbolji lekar na svetu, ali činjenica je da postoji glasina da je njegov nadimak doktor smrt. Ja da sam na njegovom mestu, ja bih se potrudio da dokažem da što pre pobegnem od te
glasine ako nije istina, da gledam da vidim kako je to uopšte dospelo u javnost ako je to laž. Ako neko tako to prihvati kao to je tako, zaista zašto onda da se to ne spominje? S druge strane, vaš koalicioni partner, bivši, Velimir Ilić, koji nije samo više vladajući koaliciji zato što su im bili veliki apetiti i hteo da se namiri negde u nekom preduzeću, da li su to bili putevi ili koridori, je dostavio slike gospodina Lončara sa pripadnicima zemunskog klana. Ajmo samo na temu da se vratimo, molim vas. Evo, ja pričam o temi. Poverenje u samo ja se vratite u temi, na zakon i na amandmane, molim vas. Ne, zaista ja pričam o temi. Dakle, ja mislim da stvarno treba da se to tako objasni. Zašto bi imali mi sumnje, ako ne moramo, ako nije istina? Dajte da vidimo o čemu se tu radi. Dakle, pretpostavljena saglasnost je stvar represije, nepoštovanja građana Srbije, nepoštovanja ljudskih prava. I apelujem na poslanike vladajuće većine da ne podrže ovaj zakon, jer direktno time rade na štetu sopstvenih građana.